Sad će ovdje Savi da priča svoje iskustvo. Očekivao sam više od sebe. Nekako se osjećaš profesionalnije kad imaš štapove. Dobro, hajde, strava. Stani. Super. Hoćeš ti da pričaš da ja ćutim? I wanna sing about the Christmas on its way. A reason to hang around and celebrate this day. Everyone's smiling and it's snowing. It's the time of year again. I'm happy you're here. My winter wonderland. Zdravo, ja sam Ana Marija i dobrodošli u naš novi video. A u decembru 2020. godine bili smo na Koponiku u hotelu Grand. Nama je nekako tradicija da svake godine idemo na Koponik barem dva puta godišnje i hvala Bogu to nije izostalo ni tokom prošle godine. Rešili smo da napokon počnemo da učimo da skijamo. Ja sam stajala na skije mnogo puta i uvek je bio fail. Bukvalno kad god bih stala na skije, ukočila bih se, javio bi mi se neki strah ili je nekad previše padao sneg, lupam sad, i onda stalno bih nalazila neke izgovore, zašto sada nije pravo vreme, kako nije to za mene. Bilo mi je interesantno, jako interesantno da gledam druge ljude kako se skijaju. Čak sam jedne godine bukvalno sama pokušavala, ajde, kad već ne ide da me neko drugi nauči, što je bila ono katastrofalna greška, kao hajde sama ću ja probati sa sobom, tamo, i naravno od toga nije bilo ništa. I zato sam ove godine odlučila definitivno da odem u ski školu i da sa instruktorom, to jest sa instruktorkom, lepo krenem od početka, korek po korek, i da probam nekako da suzbijem taj strah. Dakle, ja sam njoj bukvalno, Anji, pozdrav za moju instruktorku Anju, verovatno ćemo se vidjeti još koji put, ja sam o njoj odmah u početku rekla da jednostavno se bojim brzine i da je to meni najveći strah. Međutim, ona je rekla onako polako, vidjet ćemo šta, kako, gde. Ok, ja ću sad prvi put da se spustim, to je da probamo da se spuštim. Ako uspem, ne znam, slavim ceo dan. Mislim, ako uspem na skijam, a ne na dupu. I mogu vam reći da smo mi korak po korak uspjele da se spustimo niz stazu i ona mi je naravno bila od velike pomoći, nisam naravno smjela sama prvi put, i znači ne mogu da vam opišem kakav je to osjećaj kada uspete nekako da pobedite sebe i ono, kada pogledate iza sebe vidite da su ostala neka brda iza vas koje ste vi uspjeli da pređete, što sami, što s pomoći instruktorke nije bitno, ali bitno je da ste uspjeli to da savladate. Znači, stvarno ne mogu da vam opišem koliko je to dobar osjećaj. Tako je. Ajmo sad, pritisni. Pusti još malo brzinu, slobodno. Još naprijed. Ajmo sad, prebacimo rebra ka kuku, približimo, prebacimo na levu. Slobodno rukom pritisni koleno. Ajmo. Pusti malo brzinu. Nagni se napred, pogled napred. Ajmo. Hop, prebaci obe ruke na desno koleno. Ispravi se, povuci kukove napred, prebacimo na levu, guraj levo koleno. Bravo. Bravo. Ajmo još. I kako želim da ovu godinu počnete sa nekim dobrim i zanimljivim odlukama, tako i želim da vas motivišem da to uspete da sprovedete u delo. Kada je 2020. počinjala, imali smo toliko planova koji nažalost nisu mogli da se održe, da se ispune. Jedno od njih je bilo skijanje. Mi smo bukvalno u poslednjim danima 2020. godine uspjeli da ispunimo nešto, da počnemo da učimo da skijamo, i ja sam prezahvalna na toj prilici i prezahvalna sam na tome što sam ja nekako uspjela da skupim tu neku snagu i energiju i da kažem, sad je dosta, sad krećem, učim, pa ono, u fazon šta mi Bog da. Ajmo sad, prebacimo težinu na desnu. Hop, kukovi napred. Ajmo na levu dole. Bravo.
hop, ajmo, prebaci težinu, gazi desno dole. Bravo, prsi. Dobre, s obzirom na to kako je bilo, ovo je vrh. Vrh, znači ovdje. Dobro, hajde, strava. Stani, super. Svaka drog ne mija 15 minuta, pa video traje 2,5 dana. Evo vese. Hoćeš ti da pričaš, da ja čutim. Sad namjerno čuti, a čim ja progovorim... Iako smo Maja i ja 100 godina zajedno, imamo potpuno drugačije iskustva kada pričamo o skijanju. Salta jurio. Jurio. Medved. Dakle, ja skijam već godinama. Pa mogu slovo da kažem 10 godina već skijam, ali ja uopšte ne znam da skijam. Znači, to je sad jako interesantna priča. Ja ovo kad sam ispričao instruktorki, ona je umalo šlo kad je nije strepio. Zato što ja se ne plašim brzine, ne plašim se pada, ne plašim se tih stvari. I onda je meni potpuno okej da ja stanem na skije i spustim se dole ravno, bez skoče, bez ičega. Nekako se zaustavim. Neka to bude zato što naletim na nekoga. Neka to bude neko drvo, nekad jednostavno stignem do kraja. Tako, a nekad padnem sa strane, znači što super padam, ljudi, ja sam bio ono kralj u padanju. Ja sam to ispričao instruktorki i ona je rekla, jesi ti normalna? Znači, ja tehniku nemam uopšte. Ono što imam to su... Da? Znači, pustim se pa gde stignem i neko će mi dole već zaustaviti. I od uvek sam imao želju stvarno da, da naučim to skijanje i kao te danas ću, te sutra ću, pa eto nikad, dočekah 33 godine da ne znam da skijam. I odlučimo tako Maja i ja ove godine konačno da uzmemo časove, da krenemo, da učimo, da skijamo. Zvanično sam počeo. Prvi čas, ide mi. Očekivao sam više od sebe, ali bit će to bolje. Sad se penjemo gori, polako se spuštam, učim. U stvari trudim se da zaboravim sve što sam do sada sam naučio, a to je pusti se i idi, ispravi se, težište nazad, zato se treba da zaboravim i da krenem da učim kako se stvarno skija. Ali evo, guramo, snimamo, posle vidite kako je ispalo. Biće nešto od meni, nešto. Opa, ja vidim što treba zaboraviti. Ljudi moji, ja kad sam stao na skije, taj prvi ono susret sa skijama, sa instruktorkom, ja sam shvatio da ja ne radim ništa dobro. Ona je počela da mi objašnjava kako šta, prvo smo probali skiju na jednoj nozi, na drugoj nozi, pa obev, na ravnom, naravno, i krenuli odmah gore, obzirom da je ona vidjela da ja ne plašim se, da mi je to skroz okej, kao ajde učit ćemo usput. Odmah smo krenuli gore žičarom. Kao naučio sam neke osnovne stvari i moja instruktorka Anja. Bravo. Iz ski škole Koponik, oni su inače u Grandu, vidjeli ste kad sam išao po opremu, kaže spreman si, ideš gore. Da sam spreman, vidjet ćemo, ako se spustim dole živ, zahvalit ću se njoj, ako ne, vi se zahvalite njoj. Nećete više morati da me gledate. Bilo je interesantno. Znači, meni kod skijanja generalno stalno fali retrovizor, da bih ja video ono s obe strane. Da li neko ide iza mene, ako ja sad krenem da idem u levo, da li neko možda hoće u desno, pa se mi tu negde sretnemo. Jer to je meni novo, ja sam prišao samo pravo. I videla ona... Šta je problem? I ona kaže, ok, stani, znači ideš, ako hoćeš ideš u levo, gaziš desnu nogu jače, koleno unutra, i ona to meni sve objasni. Da, to sam zaboravio da vam kažem, ono što mi je bilo čudno, to je što nisam imao štapove. Nekako se osjećaš profesionalnije kad imaš štapove, pa se zaukaš. Da ideš još brže. Čuti, ja tebi nisam upadao. Ne, za kad ideš s radim. Ja ne mogu ovako da radim. Pustio da se ispričam, bre. Ovako, znači, stalno falili su mi štapovi, ja sam joj nastop govorio gde su mi štapovi, mislim, baš mi je čudno, kao šta će ti štapovi sada, štapovi služe da ti ideš brže. Ja kažem, znam, ali nekako kad imaš štapove, onda si moćan i onda... Da. Bilo je situacija kad mi je zatrebao štap, ali nema veze, o tom ćemo malo kasnije. I krenuo mi tako levo, desno, padnem ja tu 2-3 puta. Bilo je okej, spustili smo se dole, ona kaže da je to bilo super. Krenuli smo posle ponovo i krenem ja tako ponovo da se spuštam dole, znači levo, desno, skroz do kraja. Padnem opet 2-3 puta. I sve to zato što, recimo da nisam mogao u glavi da se prebacim.
Kako sad to da vam objasnim? Vi svi koji skijate znate kako to u stvari ide. Znači, ako hoćeš da ideš na levo, gaziš desnu nogu. Kada odeš dovoljno na levo, potrebno je da se potpuno vratiš u neki prvobitan položaj i tek onda da zauzmeš stav za skretanje u desno. Ja to sve uradim, ali se ne ispravim se skroz gore, odnosno ne otpustim i dam sebi malo vremena da se skontam, nego bukvalno iz tog položaja samo prebacim na drugu nogu. Ja mislim da ja u stvari gazim levo, ali sam ostao na desno i uporno idem na desno. Znači, bukvalno to mi je bio problem da se prebacim u glavi. To sam nekako savladao. Mislim da sam se 3 puta spuštao sa njom, instruktorkom, i sutradan sam odlučio da idem sam, kao okej, to je to i sad ću ja da idem sam, mislim da imam ono osnove, neću da maltretiram uopšte devojku, Maja je trebalo više časova, idi kao ti, ja ću da idem sam da se spušta. Dobro jutro sa Kopa ljudi, ovo je moj drugi dan kako skijam, juče sam išao sa instruktorkom i sad je sve mnogo lakše, sa mnogo manje napora i ja jedva čekam, danas ću cijel dan biti na skijama ovde sam, bez instruktora i snimam ono utiske usput, kako se šta bude dešavalo i ja se nadam da je ne, da je neću obrukati, da neću obrukati ni sebe ni nju. Ajde idemo da skijamo malo. Taj dan na Koponiku je bilo dosta leda, odnosno na stazi je bilo stvarno dosta leda i to sad nije nešto što ja pričam, nego sam čuo instruktore koji međusobno pričaju. Ništa to meni nije smetalo, odlučim ja svakako da idem i bilo je jako... Recimo danas baš imam sreće, jako je lepo vreme, juče je bila neka magla. Ja sam na stazi Karaman Greben i idem polako dole. Poražavajuće. kad je led u pitanju, tu nema kočenja, jednostavno treba da se pustiš i da pređeš, ali kad imaš veliku deonicu sa ledom, ti si tu već onako prilično zagazio. Ja ne znam da li vi možete da pratite ovo, ali Nađa je tu i ona priča sa mnom, tako da ja se nadam da vam ne smete i da kontate pointu, nekada ako baš ne može, ja ću staviti dole titul. Pa da. Krenem ja sam na stazu i bilo je stvarno jako teško. Ja, non stop mi je skija proklizavala, nikako skretanje, znači nikako kočenje, ništa, znači bukvalno to je bio led i tanak sloj snega, tek toliko da te zavara da je to kao sneg. I bilo je dosta padanja i sad dolazimo do onog dijela gdje mi je trebao štap. Bukvalno nekako sam, nezgodno sam pao preko leda. I skije su mi se potpuno ovako ukrstile i ostao sam nekako na dole i nisam mogao da priđem uopšte ski da je skinem sa pancerice. Znači, bukvalno kao da me neko vezao i ostavio na ledu, ja sam se tamo migoljio kao, ne znam, kao neki zarobljenik, bukvalno. Znači, ni tamo ni ovamo, jedva, znači da sam imao štap i da nabijem onako štap da otkočim skiju, znači bio bi mnogo lakše. Eto, tu mi je falilo, falio štap. Ali da. Spustio sam se dole i od sve te borbe sa ledom, sam imao strašnu upalu sutradan. Tu sam odustao, nisam htio više da idem na skijanje sutradan. Koju upalu ja imam, znači ovo je strašno. Ne znam da li više boli vrat, donji deo leđa ili listovi. Znači ja ne znam da li ću moći ponovo da skijem. Dok smo ovdje, probat ću sutra ponovo, ali ovo je, znači... Definitivno nešto ne radim dobro. Ili konačno radim dobro, pa zato imam upalu, nemam pojma, ali... Sad sam došao malo u spa, čisto da se malo ugrijem na ovim... I tu se negde završava moje skijanje prošle godine. Znači imao sam ukupno 3, ajde da kažemo, dana kada sam skijao i mogu reći da sam, recimo, ako se gledao, recimo, 1 do 10, neka ocena sada, za ono što ja znam je možda neka 4. Onako, neka loša 4. Ono što jeste bitno, što je meni bilo jako bitno, jeste što sam konačno dao nekom da mi pokaže šta ne radim dobro. Mislim, ja sam znao da ništa ne radim dobro, ali trebala mi je neka osoba koja će reći, baš to ti nije dobro, a ovo ti je recimo okej. E sad, što se tiče ove trenutne situacije, sada kakva je na Koponiku, mi smo malo prikupili informacije, tako da ovo vam iz prve ruke. Prvo imate dole link, stavit ću vam dole link da vidite koje staze trenutno rade. Sljedeća stvar, što se tiče COVID situacije, odnosno mera kojih morate da se pridržavate, postoje neke mere koje morate da poštujete, a to su: morate da imate rukavice, morate da imate masku ili onu bandanu, šal preko usta. Ukoliko se nađete na Koponiku i imate ski pas za određeni broj dana i ukoliko među vremenu skijalište Srbije mora da se zatvori zbog COVID situacije, vi dobijete povraćaj novca. Tako da mislim da to neko COVID osiguranje koje imate, tako da o tome ne morate da razmišljate. Znači, ako ste platili 7 dana, zatvori se recimo drugog dana vašeg boravka na Koponiku, skijalište se zatvori, vi dobijete povraćaj novca za 5 dana, tako da meni je to skroz ok, znači ne gubite što se toga tiče ništa. Sada
smo došli do dela gdje ćemo mi da vam damo neke savete kako da pobedite sebe i da naučite da skijate. Također ćemo probati da razbijemo neke predrasude i zablude koje se tiču skijanja, pa da krenemo sa prvom. Krećemo sa odgovorima na vaša pitanja koja se tiču skijanja i svega toga što smo mi tamo naučili na stazi, pored staze, stazu. Prvo pitanje je naravno bilo da li možete da naučite da skijete sa 30 ili više godina, čak je bilo ovo pitanje i sa 40, 50. Ja mogu da vam kažem da ukoliko imate motivaciju, ukoliko imate želju, uopšte nije bitno koliko imate godina, bitno je samo da li ste spremni da izađete iz svoje zone komfora i da uđete u cijelo to novo okruženje, da obojete pancerice, da stanete na skije, možda čak prvi put, i da se jednostavno pustite. Znači da pustite instruktora ili instruktorku da vam pokaže kako, šta, gde i da jednostavno pobedite verovatno strah koji imate ili jednostavno da probate nešto novo. Možda nemate strah, ali niste sigurni da li je nešto za vas ili nije. Jednostavno odete, probate, mislim, jedan čas. Svako može da ode na taj jedan čas i da vidi da li je to u stvari za njega ili nije. Pogotovo ako imate ogromnu želju, ali niste sigurni da li biste to možda mogli ili ne. Instruktor, da ili ne? Što se mene tiče, definitivno da. Ja bih voleo da sam pre, recimo, 10 godina pitao Anju da me nauči tim osnovama, zato što sve ovo što sam ja do sada radio je bilo samo uživanje u brzini. To nikako nemojte da radite. Znači, ja obično sve stvari kada u životu koje radim, radim na bezbedan način, a ovo sam sad radio potpuno ne razmišljajući o tome, ali uživajući u brzini i adrenalinu, jer mi nije bilo toliko bitno koliko da se ja spustim dole. Jednostavno, imao sam taj cilj, znači ja ću se spustim dole i to je to. I uspevao sam nekako, tu sam, živ sam, nisam imao povrede. Međutim, to nikako nije savjet. Znači, moj neki savjet bi bio ultimativni da pre nego što prvi put stanete na skije, uzmete instruktora. Jer ako vi počnete da učite sami, gledali ste tutorial na YouTube-u recimo, a nadam se da niko ne uči tako da skija, ali recimo da ste vidjeli na YouTube kako to izgleda, pa ste krenuli sad, pa sljedeće godine ponovo, pa one tamo godine ponovo, nećete naučiti ništa. Imat ćete veliki problem taj što ćete neke stvari raditi pogrešno i kada vam se tako stvari urežu, to će postati tada vaša tehnika i kada vam se tako urežu stvari, postaje bilo koji instruktor će jako teško to iščupati od vas, iz vas i naučiti vas kako treba. Tako da najbolje ovo što je Maja uradila, bukvalno krenite od nule. Znači, prvi put kada staješ na skije, uzmi instruktora i onda ti on pokaže osnove. Poslije ćeš ti graditi svoj stil, ono, provaljivati da li ovako ili onako, da li ti je lakše da ovako kočiš ili onako, ali za taj neki prvi susret jako je bitno uzeti instruktora. Također, na mom primjeru možete da naučite. Ja sam siguran da bi meni bilo pametnije da sam uzeo instruktora za sve dane koliko sam bio tu. Ne znam zašto nisam, imao sam neki osjećaj čudan da ja to sad kao mogu, ali shvatio sam da ne mogu. Tako da mislim da bi bilo bolje da sam uzeo ponovo Anju. Anja kasnije više nije bila slobodna, ali nema veze. Mi ćemo sigurno ići ponovo na Koponik i ja ću ponovo uzeti časove ponovo kod nje, obzirom da ona ima živce, ljudi, znači kao konj. Znači, bukvalno, kad je istrpela mene i Maju u istom danu, znači, Anja... Svaka čast. Pišite mi, ljudi, dole da li ste više za snowboard ili za skije. Jako me ovo zanima. Evo zašto. Da li je bolje krenuti prvo sa skijama ili snowboard? Velika je razlika. Prvenstveno, kada je snowboard u pitanju, tu su mnogo ozbiljniji padovi. Tako da, onako, baš treba da se vodi računa i tek za snowboard vam treba instruktor. Svi mogu da nauče i jedno i drugo. Preporuka je da se prvo ide na skije, pa tek onda snowboard. Tako da nađu prvo čeka skijanje, a odmah zatim i snowboard. Da li ćemo se Maje i ja upustiti u to i stati na snowboard, ne znam, ali mi to izgleda onako baš primamljivo, baš mi izgleda super, tako da ja bih se rado. Možda čak bi pre snowboard nego skije, ali ajde kao prvo da naučimo ovo, pa ćemo za dalje da vidimo. Znaš kako meni izgleda kao to ja da stanem na snowboard? Kako? Evo sad ovdje letići automobil, ako nalazi parkira su dvorište. Što? Šta kaže mama? Ne znaš što imaš tako mišljenje, nije to baš... Ne vjerujem da bi toliko strašno. Ja bih volio jako da čujem vaše mišljenje, tako da pišite mi vi dole šta mislite, da li je bolje skijati sa instruktorom ili krenuti sam.
dole u komentarima, ostavite vaš komentar. Što se tiče dece, mi smo se već raspitali za Nađu, volili bismo da nas ona prati na stazi, tako da deca od 3 godine pa na više mogu da krenu na prvi čas skijanja, mi to jel da čekamo. Do tad, moj plan je da naučim super da skijam, da bih mogao da je pomognem, da bih mogao da budem tu, da snimim te njene prve skijaške pokrete. Gde je najbolje ići na skijanje, to jest gde je najbolje učiti skijanje? Postoji mnogo opcija, verovali ili ne, postoje čak i neki ski trenažeri, ali naravno to nije to kao kada ste vi na planini. I definitivno smo se i mi i neki naši poznanici koji su ovih prošlih godina krenuli da skijaju, definitivno smo se svi složili da je Kopaonik najbolje mesto za početnike, zato što imate, pogotovo sada, na primjer u ovom trenutku, imate jako veliki izbor staza i jednostavno bez obzira na to koliko imate snage, koliko možete, možete da odaberete stazu za vas i da tu korak po korak lagano vežbate. Dakle, nije poenta samo da odete na neku onu stazu najgoru i da je savladate, da vi jednostavno lagano korak po korak učite svu tu tehniku i da je u stvari usvojite postepeno. Ne morate da odete negde gde postoji jedna staza, pa sad šta god. Kopaonik je nekako najbolje mesto gde vi možete da skijate. E sad, ono što vam je potrebno od opreme za skijanje, to su one osnovne stvari. I to nikako ne smete da zaboravite. Dakle, skije, udobne pancerice i slobodno kada ih budete probali, ako vam nešto ne odgovara, ako imate mnogo mesta napred ili nazad, ili ako vas jako stežu, odmah ih zamenite. Odmah probajte broj veći ili manji, nemojte da dozvolite da odete na stazu, pa da tamo probate da vam bude neudobno ili da trpite neko žuljanje ili nešto, jer nećete moći da se fokusirate na skijanje i nećete moći da ispratite tu tehniku. Znači, stvarno pancerice moraju da vam odgovaraju, tako da mi smo rentirali u hotelu Grand opremu i tamo su nam pomogli. Ja sam posle morao da zamenim moje, znači bile su mi malo veće pancerice, uzeo sam manje, tad je bilo sve super. Tako da svakako nemojte da odete na stazu pa da tek onda menjate. Pored toga, potrebna vam je kaciga, ukoliko smatrate da vam je potrebna, možda bi bilo bolje da imate. Potrebna vam je bandana ili šal, rukavice, verovatno i naočari, obzirom da sada na Kopaoniku jeste dosta hladno i zna onako da veje sneg, pogotovo ako recimo pada trenutno sneg, sigurno će vam trebati. I to nemojte da se zezate da koristite obične naočare, jer to nije to. Znači, uzmite prave naočare za skijanje i to će vam svakako olakšati, a i mislim, morate da vidite kako izgleda sneg kroz te naočare, onako mnogo je lepše. Što se tiče veša i odeće koja vam je potrebna, treba vam aktivni veš. Pogledajte, stvarno aktivni veš nema gde nema da se kupi, može da se kupi za onako okej pare i na Kopaoniku, mislim da je u Intersportu, da sam ja tamo pogledao, i stvarno onako okej cena, mada smo mi već na Kopaoniku otišli spremni. Znači, aktivni veš koji će da znoj koji vam se bude stvarao izvede dalje od vas, znači bukvalno kao pravi barijeru, jako udobna stvar, prilično greje, onako skroz je usko, to je kao uska majica, kao body majica i helanke. Super stvar. Treba će vam pantalone za skijanje. Ja preporučujem, ako imate opciju, da to budu pantalone sa tregerima. Ja nisam uzeo pantalone sa tregerima i mislim da je to bila malo greška, ali dobro, nema veze. Mislim, pantalone ću uzimati sigurno ponovo, jedan par pantalona definitivno nije dovoljan. Jako je bitno da imate dobru jaknu, jaknu koja je otporna na vetar. U principu, vama neće biti hladno obzirom da skijate, imate taj aktivni veš i sve to, ali jako je bitno da ona bude otporna na vetar. Ja sam kupio sad neku, baš mi onako super jakna bila i meni je konstantno bilo toplo. Recimo, ta jakna je dobra za skijanje, ali već recimo probao sam ovde, kada smo kod kuće, da šetam recimo uz Dunav, ja kada obučem tu jaknu budem jako toplo. Znači, baš je onako za minus, što se kaže, tako da dobra jakna je jako bitna. Morate da imate rukavice i to vam je u principu to. Što se tiče opreme, odnosno pancerica koje sam ja iznajmljivao, meni je to bilo okej, ja sam ih uzeo, ali ono sa čim ja imam problem, kao i uvek sa klizaljkama, nikada nisam mogao da uzem tuđe rolere, jednostavno ne mogu da obujem obuću koju je neko već nosio. To je sad neki problem koji ja imam u glavi i jako me to nervira, jako me to sputava, međutim, jednostavno je tako. Ovo sam sad nekako preživeo i to sam, znači, evo kako možete to da rešite. Kada izuvate pancerice posle skijanja, izuvate čarape, obujete druge čarape čiste koje ste poneli i nekako mogu to da premostim u glavi dok ne odem do sobe i operem se.
Ali eto, to je generalno moj problem, tako da sam se sad bacio na istraživanje i hoću da kupim pancerice, možda čak i skije, o tom potom to ćemo videti, ali pancerice su obavezne. Vidjet ćete, znači nemojte odmah da kupujete, pokušajte recimo 2-3 puta, 2-3 godine, ako vas skijanje stvarno zainteresuje, ako vam se stvarno svidi i imate mogućnost recimo da odete 2-3 puta godišnje na skijanje, onda ima smisla kupiti komplet opremu, bukvalno. Ali ako mislite recimo sad idete pa za 10 godina opet stvarno nemojte trošiti pare jer nisu baš ni jeftine, ni pancerica, ni skije. Tako da eto, to je to što se tiče opreme. Koliko je važno da budete u kondiciji, to jest koliko je važna priprema pred samo stajanje na skije. Ja, na primjer, nisam neko ko ide u teretanu, nisam neko ko vežba. Međutim, ono što sam ja mogla da zaključim kada sam prvi put stala na skije i počela stvarno da skijam, dakle, pustila sam instruktorku da mi pokaže i onda sam ja to ponavljala za njom, definitivno je da bi mi možda bilo malo lakše da sam imala neku pripremu. Bez obzira, mi smo se inače dosta kretali i jednostavno to telo pamti. Moje telo zna da može mnogo više nego što je to na prvi pogled očigledno, tako da ja, na primjer, nisam imala uopšte upalu mišića, niti sam osjećala neke tegobe, ali, na primjer, Sale je već drugi dan imao upalu mišića, što mi je bilo čudno, ali on se spustio 3-4 puta niz stazu i onda mora da napravi jedan dan pauzu, pa tek onda da nastavi dalje, tako da definitivno morate da da imate bilo kakvu fizičku pripremu, što fizičku, što psihičku, ali fizička je takođe jako bitna. E sad, mnogi kažu da je skijanje skup sport. Donekle mogu da se složim, a u većini slučajeva ne mogu. Zašto? Ono što ćete doživjeti na skijanju ne možete da doživite svakako ni sa jedne žičare. Ja ne mogu ovako da radim, ona me gleda i smeje mi se. Očekajte. Češ da pustiš tata da snima? Nećeš, a? Ja znam osobe koje bi definitivno dale ono 20 dana letovanja u Grčkoj za 5 dana skijanje. Bukvalno, zato što toliko vole skijanje. Skijanje je sport koji ili voliš ili ne voliš. To ćete provaliti odmah nakon prvog, drugog skijanja, da li je to za vas ili nije, da li vas radi, što bi se reklo. Nas radi i mi planiramo gdje ćemo dalje idemo na skijanje, čak smo pogledali negdje i okolo gdje sve može lepo da se skija, tako da pravimo planove možda za kraj sljedeće godine. Jako je bitno da pratite ponude trenutne smeštaje. Znači, ako vam se ide sad, pogledajte koje su cijene sad, pogledajte koje su cijene za mjesec dana. Sezona skijanja traje do marta, aprila nekad, zavisi kakva bude situacija na planini. Tamo negde pred kraj, ja vjerujem da je povoljnije. Uvijek je tako bilo, da li će biti sad, ja se nadam. Tako da definitivno možete samo da izvagate šta su vama prioriteti. Kao i svaki sport, košta, da, ali ono što ćete vi dobiti tokom skijanja, tokom spuštanja od ozgo je nešto što jednostavno ne možete da dobijete ni od jedne, ni jednom vožnjom, žičarom, niti pešačenjem, niti jednostavno ti krajolici koji se ispred vas prikazuju i koje možete da vidite od ozgo i dok se skijate, znači je nešto što definitivno ne možete da živite nigde. Još plus adrenalin, to je to. Sljedeće pitanje je da li morate da obučite sve što ste poneli na zimovanje kako vam ne bi bilo hladno na stazi. Naravno da ne morate. Ski oprema je napravljena tako, ski odeća naravno, da je ona fleksibilna, da se prilagođava vašem telu, da vas u isto vrijeme greje i da jednostavno vašem telu dozvoljava da diše. A u isto vrijeme da vi možete da se krećete, da budete fleksibilni i naravno da ne treba da imate milion slojeva, da ne možete da maknete. Zato postoje ski pantalone, postoje ski jakna, postoje aktivni veš, sve to postoji da bi vama bilo što udobnije i mi smo istraživali i naravno kupovali smo već nešto od te opreme, nemamo sve, ali ono što smo kupovali, kupovali smo u Intersportu i u Decathlonu, nešto online, nešto uživo, u svakom slučaju dobro smo
Dobro smo se raspitali pre nego što smo sve to jeli kupili i stvarno nismo imali problema, nije nam bilo hladno, mogli smo lepo da se krećemo, mogli smo lepo da skijamo, nismo imali tih nekih tehničkih problema, tako da jednostavno oni će vam tamo reći šta je za vas, šta vam je potrebno u odnosu naravno na ono što vi planirate i vrlo lako ćete naći opremu koja je vama neophodna i koja će vam pomoći da što bolje i što brže savladate ovaj sport i da jednostavno u nekom trenutku počnete da uživate, pa onda možda i malo više da ulažete u opremu i tako dalje. Mi smo sada tu negde na nekoj početnoj, nismo sad dali, ne znam, ja sve pare samo da bi imali najbolju opremu, nego jednostavno smo uzeli nešto što je neka srednja klasa kako bismo videli da li je uopšte skijanje za nas i da li planiramo time uopšte da se bavimo tokom sledećih godina. Tako da vi ćete, naravno, nećete kupovati pancerice i skije jer to možete da iznajmite na licu mesta, takođe i one štapove koje vam neće trebati za početak jer štapovi služe za obrezanje, vi obrezanje neće trebati tek kada krenete da učite, ali jednostavno ono što vam je potrebno, na primjer bandana, pa onda ski pantalone, aktivni veš, jakna, to ćete sve naravno uzeti, možda čak neke stvari možete, možda čak i da pozacima navoda reciklirate i da iskoristite ono što imate, ali stvarno je jako bitno da budete pokretni, da možete da se krećete i naravno da vam ne bude hladno, niti šta treba da vam pada po rukama ili šal neki koji... Razumete šta hoću da kažem. Ako idete negde preko, morate uplatiti osiguranje da biste bili sigurni da neće nešto da vas zadesi što ne bi trebalo. Takođe, ako ste u zemlji, ponesite zdravstvenu knjižicu ili vašu karticu osiguranja kako biste mogli to da iskoristite u slučaju neke nezgode. Može samo bukvalno da izvrnete nogu, može to da vam se desi. Bolje vam je da imate osiguranje nego da razmišljate šta bi bilo, kad bi bilo. I za kraj, ono što ja mogu da zaključim, to je da je najvažnije da budete uporni, da probate na sve moguće i nemoguće načine da se oslobodite straha, zamislite da ste u nekom balonu, da kada padnete ne možete da se povredite, jer stvarno nije toliko strašno. Ja sam pala, bila mi je cirkus, ali dobro, bitno je da sam pala, ona mi je pokazala kako da ustanem i to je još jedan način da još nešto novo naučite. U nekom trenutku ćete sigurno pasti, budite sigurni u to, tako da probajte da se opustite, da što više uživate u prirodi, u svežem vazduhu i idite lagano, korak po korak. Jednostavno, samo dozvolite sebi i svom telu da se polako prilagođava na novo okruženje, na planinu, na sneg, na hladnoću, na pancerice koje su stegnute, na skije. Čim nekako uđete u celu tu rutinu, kada naučite kako da skrećete, kada naučite kako da stajete, sve će to polako i lagano da dolazi na svoje mesto i vi ćete sigurno kroz minimum pet časova možda moći da se popnete na vrh i da jednostavno uspete da se spustite dole. Sala je uspeo posle prvog časa, ja sam posle petog, tako da kad god da se spustite, bravo za vas! Kada idete na skijanje, to treba da vam bude nekako savršen miks sporta i relaksacije. Tako da napravite svoj savršeni ski odmor, a mi se možda vidimo na nekoj stazi. Ljudi, hvala vam puno što ste gledali ovaj video, ja se nadam da vam se dopao. Pišite nam dole u komentarima kakvi ste vi u skijanju, kako vama ide. Mi se vidimo uskoro u sljedećem videu. Ćao!